I'm on the outside. I gde ste ljudi, kao što možete da vidite, igramo LOL. I da, upravo sam napravio First Blood na Bardu, mislim on izgleda trola ili tako nešto, tako da evo igramo. Nećete ste vidjeti ceo game, nego ću bukvalno snimati samo ću staviti u video najzanimljivije delove, tako da hajde da počnemo. Evo nas, igramo sa Zedom. Evo ga, kao što možete da čujete, to je Matija sa kanala Black Ring i End Abnormal. Ostavit ću link u deskripciji, svi se subajte na njegov kanal. Hvala na reklami. Nema na čemu. Ti mater, majmu. Čuješ se malo slabije. Verovatno je do mikrofona. Ono što sam juče podešavao. Jel ti smeta ako jedem jabuku? Ne. Šalim se. Ne, a što U me... ljudi. Jebem ti mater! Jebem ti mater! U pičku! Majmune, jedan, ružni. Ispalio ljudi moji. Čudno mi ovako kad pričam i kad igram LOL, ne znam zašto u ostalim igricama mi je to potpuno normalno. Ali ne znam, vjerojatno što ću da isječam. Aj seci da. Pa znam nešto. Nešto jeste. Rokni Barda. Pa jebem ti ja mater, nemoj mene da juriš. Ide Ksin, napadni Ksin. Gde majmu? Rokni ga. Pa jebem ti ja majku u pičku. Mrš majmune jedan. Ti ćeš mene da napadaš. Siso jedna. Pa treba skupiti energije da ga roknem. Te vi ovo ljudi koji sam ja pro. Ovo i opet dolazi ovoma, koga jebe? Hoće da trola, svađaju se izgleda u njegovom timu. Pa još 25 minuta ćemo se skinuti. Ovo hoće na mene, nek dođe. Iako idem sad da gankam top gore. Neka ga tu. Bard, ubit će ga Warwick. Jebem ti o mater bre. Pa fuck, ko je sad i ovo došao? Aha, vidim. Kako sam se usro bio, nisam vidio uopšte na mapi da dolazi ova moja budala. To ja sam killing spree. Može. Tri mjeseca nisam igrao LOL. Nice. Otišao sam ga obrisu zbog Aleksa, jer je Aleksa bio potpuno zaluđen. Aleks inače moj mlađi brat. Bio je potpuno zaluđen i morao sam da brišem. Pa fuck, znači Kazik da me unakazi. Pš, majmune, mamu ti jebe. Sjebali smo se, bar.
Jebem. Tako je bre. Ne Simu. Eno ga dole Ksin, jel može Warwick sam? Idem ja da ga sačekam. Idem ja protiv Ksina sa Warwickom, kako već. Uništiti im zmaj, idem ja da drpim buffa. Aha, vidim. Evo ga Jax, neću da ide. Da ga dovučemo. Može, čekamo vas. Ne čekamo vas. Sisice. Tako je bre, ubij biću. Sad ću se recallam u sred borbe. Tako je bre! Mnogo toga se promenilo ljudi od kako sam igrao posljednji put. Trebalo bi da pukne, ali nije jer je crko bio peder. Ajde idemo do Jaxa. Ajde idemo do Jaxa. Oooo, karaj ga u bulju. Mislim da si malo promašio, bar. Sad bi rekao nešto, ali glupo. Nisam snimao! Fuck, ajde, gdje je triple kile! Fuck. Slomio sam tastaturu, bukvalno. Ljudi, izvinite mi, isključio sam action jer je Maggie lajala. Ne znam zašto i onda sam sad uključio action u sred teamfighta, tako da se izvinjam zbog toga. Dobro, nema malo HP-a, ali brate, ubit će ga. Ne, fuck, tu sam se sad zajeb. Sad će me rok. Nadam se da neće, ali velika je verovatnoća. Ne, jebo majku svoju, jebem ti ja mater, povlačim se. Ne, beži, begaj. Ne. Jebem ti ja mater, trči. Jebem ti mater! Izvinite ljudi zbog psovki, mnogo se nerviram. Sad imamo malo se farm. Sam previše očan. I očan je farm. Nemoj da si mi uzeo kill, mamu. Ljubim. Idem na Infernal Dragona. Što tako zove? Da. Infernal Drake. Jebat. Kako to te? Što? Ne, koga je ubio? A ne, nije, mislio sam da sam ja ubio Jacksa. Kako sam se utripao. Idemo na blue, idemo na reda, slušaj me na blue-a. Da.
posle kliverke da kupim gilje. Gilje kako to su. Moža! Kako si mi ti zajebao? A ja sam sebe. Udri ga. Tako. E sad... Cleaver. Ovo. I... Ne, neću Guardian. Možete me mrzeti zbog ovoga, ali jebi ga. Zašto buđi Magic Resistance? Jebi ga, ko je? Umri. Opa, sad ću i Legendary. Svaka meni čast kako buildam Zeda. Ovo je trola. Pa što trolaš? Dođi do mene. Nemoj. Dođi co me here. Već smo završili. Nisam ni gledao. Good game. GG. I ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. I vidimo se u sljedećem. Ako vam se svideo ovaj gameplay ili kako već da ga nazovem, ostavite like i napišite s kojim čampom da igram sljedećim. I to je to. Vidimo se. Ćao.